Mlada doktorka Ana Grujičić posle završenih studija medicine 2018. godine u Kragujevcu sa prosečnom ocenom 9,5 imala je mogućnost da bira zdravstvenu ustanovu u kojoj će se zaposliti, ali ona je izabrala bolnicu u gradu na Moravi. Zašto je to odlučila? Detaljnije u prilogu Milene Sokić. Želju nikada nisam imala da odem, jedino je naravno uvek bilo ako budem morala, naravno da sam u tom pravcu razmišljala da eto učim jezike da ako bude, međutim pošto mi se stvarno ispunila želja, dobila sam ono što u svom rodnom gradu. Ovo je Čačanka Ana Grujičić, jedna od 100 najboljih studenata medicine u Srbiji, koja je imala priliku da bira kliniku na kojoj će specijalizirati internu. Međutim, ljubav prema medicini, ljudima i rodnom gradu nosi još iz ranog detinjstva, što je presudilo da se vrati u Čačak. U suštini sam uvek volala da se bavim medicinom. Zanimalo me je sve u vezi toga kad, ne znam, baki, deki, da izmerim pritisak, da vidim šta piju od lekova. Uvek sam to negde volala i ta ljubav datira još od tada. Mlada doktorka tvrdi da joj je ovo veliki izazov i očekuje da će timski rad i znanje doprineti da Čačanska bolnica krene uzlaznom putanjom kada je zdravstvo te ustanove u pitanju. Drago mi je da sam upoznala toliko kvalitetnih i mladih ljudi koji zajedno sa mnom imaju želju da napredimo i našu bolnicu i da građanima Čačka i sugrađanima, naravno, svi koji se leče u našoj ustanovi, pružimo bolju negu, bolju preventivu, a i lečenje nakon toga. S obzirom na to da ova mlada doktorka nije imala nikakvu dilemu oko odabira specijalizacije, kaže da je njen dan ispunjen i uz iskusnije kolege svakodnevno daje sve od sebe da se usavrši. Kako dođem na posao, prvo je tu rad sa mentorima. Mi imamo, pratimo pacijente koje leže na odeljenju, dajemo terapiju, produžamo, planiramo njihovu dijagnostiku. Naravno, mentori to kontrolišu, savjetuju nas, dopunjuju. Anina mentorka, doktorka Dušica Toljić-Šuluburić, ističe značaj znanja koje se ponovo vraća u modu i nada se da će mnogi mladi lekari slediti primer ove mlade doktorke. Nekako se to izgubilo u vremenu da bi se opet pre godinu, dve dana u našoj zemlji ponovo vratila priča o tome da treba ceniti rad tih mladih ljudi tokom studija, tako da je Ana, zahvaljujući tom svom radu, bila u prilici da bira posao koji radi. Ja moram da kažem da je ona talentovana mlada žena pred kojom, ja se zaista nadam, je lepa budućnost. Tako da je Ana zadovoljstvo za sve u Čačanskoj bolnici. Nadam se da ima još puno Ana koje će se ovde pridružiti njoj, a to već vidim da je tačno, i koje će zajedno sa njom izgraditi bolju budućnost medicine u čačanskom zdravstvu. Medicina je Ani, pored porodice, najveća ljubav, a kada čovek radi ono što voli, zasigurno mora biti uspešan i čitav život će odmarati. Lepo to zvuči zaista. Sada ćemo da prelistamo dnevnu štampu da vidimo šta danas čitamo na naslovnim stranama.